Čavenda uzvraća udarac. Hitno oglašavanje nakon dva Anina gostovanja na Pinku. Milena spremna da uništi Ćurčićku dokazima. Ana Ćurčić juče je gostovala u dve emisije na televiziji Pink, gde je govorila i o prijateljstvu sa Milenom Kačavendom. Upravo je istakla da su zauvek raskrstile i da joj želi sve najbolje, dok je u drugoj ipak dala šansu pomirenju, te istakla da mora da prođe vreme. Sada se oglasila Milena, koja je raskrinkala Ćurčićevu. Suština je da je ona mene jednostavno blokirala na Instagramu i od toga dana mi nemamo nikakav kontakt. Veče pre toga bili smo u komunikaciji. Bilo je predviđeno da se vidimo, međutim, ona kaže da ja nisam imala vremena. To je netačno. Ona nije imala vremena za viđanje. Ja sam sve vreme bila u Beogradu, iskreno, i nije mi nešto i neophodno da se viđamo, rekla je Milena, pa potom otkrila i da li je pokušala da stupi u kontakt sa Anom preko Ace Bulića. Ne, ja sam u kontaktu sa Acom Bulićem, on nema nikakve veze. Mi smo dok smo bili podrška bili u kontaktu svakodnevnom. Moj Acin odnos je korektan, dodala je Kačavenda i nastavila. Njoj je to očigledno svojstveno. Ona kada ima muškarca pored sebe, to je njoj svojstveno. A što se tiče toga, tog ponašanja, ona je čak dala izjavu da mi nismo neke bliske drugarice. Ne samo da nismo bile kume, kaže. Nismo Milena i ja sada tako neke posebno drugarice. Ove njene prave prijateljice, za koje kaže da su prave, gde su bile sve ovo vreme, stvarno ne znam. Ana se ograđuje od mene. Dala je izjave više tipa nije osvojila prvo mesto zbog mene, što je smehotresna olimpijada. Ja i dalje stojim iza toga da nije bilo mene. Druga stvar, rekla je da je bila kontradiktorna u realitiju zato što nije znala šta ja pričam s polja. Kakve veze moj govor u spoljnom svetu ima sa njenim unutra? Ona je bila kontradiktorna sama sa sobom. Potvrdila je svoju vezu sa Acom. Kada sam ja u pitanju, ogradila se od mene. Rekla je kuma na pitanje da li se kaje zbog toga što je branila, dodala je. Pravo da ti kažem ne. Što se tiče kajanja, ne kajem se apsolutno. Ja bi uvek za nekoga koji je moj uradila isto. Branila do zadnje kapi krvi. Bez obzira na krajnji ishod, nisam se ovome nadala, ali sam bila spremna sa jedne strane. Što se tiče moje popularnosti, ja moram tu da kažem nešto jednom za svagda. Ja se u medijima jesam pojavila zbog ulaska Ane Ćurčić u zadrugu, ali svoju popularnost nisam stekla zahvaljujući Ani Ćurčić, već svom britkom jeziku, načinu na koji sam je branila. Svi su rekli da se nikada nije pojavio neko koji je na taj način branio nekoga. Mislim da sam postala popularna zbog sebe same i zbog toga što sam se, za sve što sam rekla u medijima, prosto stajala iza toga i danas stojim. Mislim da se ljudima dopala moja direktnost, britkost, otvorenost, to što se nisam krstila, nego sam u oči iskakala svima koji su nešto rekli protiv nje, a ne kao neka odbrana Ane Ćurčić, priča Milena i nastavlja. Zato što onda kada je ona ušla, njen ulazak je bio spektakularan i teatralan i da je ostala takva do kraja, bila bi favorit. To što nije bila prvo mesto, to može da zahvali samoj sebi. Demantovala je Acu Bulića za te ručkove i mene, a samo nije Zvezdana Slavnića. Više se pominjem ja nego Zvezdan Slavnić, kao da sam bila problem ja, a ne podrška. Što se tiče toga da sam gradila put za zadrugu 7, to je netačno. Ja nisam gradila svoj put preko Ane Ćurčić. Ja imam svoj biznis na polju, zaključila je Milena za Pink RS. Iako su po priči bile jako bliske drugarice, sada su prekinule svaki kontakt. A kako je Ćurčićeva otkrila u jutarnjem programu kod Jovane Jeremić, definitivno je stavila tačku na prijateljstvo sa Kačavendom.
U kakvim si odnosima sada sa njom, pitala je Jeremićeva Anu. Nismo u odnosu, bile smo prijateljice, a sada smo završile kontakt. Ništa ružno neću da kažem o njoj. Želim joj sve najbolje i neka nastavi svojim putem. Ja ću svojim. Milana je stekla veliku popularnost preko tvog imena. Da li si svesna toga, pitala je voditeljka. Bilo je sve kako treba. Posle je prešla granicu. Neke stvari mi se nisu dopale. Ona je radila kako je znala, ali Bože moj, ne zameram joj. Ona je veliki borac, borila se kako je umela i kako je znala. Žena je koja se kroz život bori i za svoju decu, je sad, možda joj ove neke loše stvari donesu neke dobre. Ako je i bilo preko mog imena, želim joj sve najbolje. Ako uspe da uđe u zadrugu, neka se dobro naoruža tamo, nije lako. Nismo mi sada neprijatelji, samo smo se distancirali i udaljile, dodala je Ćurčićeva u novom Vikend jutru. Međutim, kada se Ana uključila u emisiju premijera Vikend specijal, promenila je priču. Milena je moja drugarica dugi niz godina. Borila se na način na koji je znala i mogla. Sa njom sam se videla i porazgovarala. Savjetovala sam je da neke stvari ne radi i da rešimo neke stvari u četiri oka. Distancirale se jesmo, ali neka prođe neko vreme. Nismo trenutno u odnosu i ne čujemo se. Ne družimo se mi toliko, kao što imam neke drugarice od rođenja. Većina me osuđuje da sam izdala kumu. Nije to izdaja, nego pogrešan način u mnogim stvarima. Volela bih da za sebe sačuvam naše drugarstvo. Želim joj sve najbolje i to je to. Učešće mi je pomoglo da stavim tačku na neke stvari. Kada sam izašla, tek sam onda shvatila koliko je Aca jako stao uz mene. Nakon nekog vremena, kada smo nastavili da se viđamo, vratila sam se na pravu ljubav. Verujem i poslednju. On je uvek bio deo mene i u mnogim mojim teškim situacijama, a i lepim. Uvek sam se njega setila. Mnoge nas stvari vezuju, jer ja sam žena kojoj ljubav mnogo znači. Rekla je Ćurčićeva, onda progovorila o pomirenju sa Bulićem. To je pitanje na koje ne znam nikako da odgovorim. Desilo se. On je uvek bio deo mene. Imam osjećaj da sam ono vreme koje je stalo samo nastavila. Tada smo završili kada nam se desila ta velika tragedija koja se desila. Ja sam izgubila bebu koja je rođena. Živela je 8 dana. Rođena je zdrava devojčica. Aleksandra se zvala. Došlo je vreme da o tome pričam, ali neka ostane za mene, jer nosim to sa sobom od kada se to desilo. To su teške teme, rekla je Ana sa suzama u očima i otkrila da je ljubav sa Acom nikad čvršća, kao i da joj je napokon srce na mestu.